Zahvaljujem. Da li ima još neko od stručne javnosti ko želi da nešto kaže, da pita? Ništa, ako nema, ja ću samo za sam kraj, pošto su tu i kolegi koji su kandidati za Visoki savet tužilaštva, pa da se ne bi ponavljao, nisam vam bez razloga rekao da nemate pojma šta vas čeka i kakav je to pakao. Ja sam imao tu čast, ili kako to neko hoće da kaže, zato što su po starim ustavnim odredbama po funkciji koja je predsjednik odbora za pravosuđe, član je Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaca. I pravo vam kažem da sam znao šta me čeka, nikad u životu to ne bih prihvatio. Vi ćete izgubiti gomilu prijatelja, odmah da znate, jer ta svest našeg naroda da se sve preko veze rešava, to je katastrofa. I vi kad nekom kažete, ali ljudi, ja ne mogu da ti pomognem da neko bude sudija ili šta je znam, jer prosto ako biste to radili, ulazite u krivično delo trgovine uticaja. Oni će reći, sram te je bilo, nećeš da pomogneš. Posebno je problem sa familijom. Ne, to uopšte nije bezazno, nemate pojma šta vas čeka. A najgore vam je ono, posebno nama, zato što smo članovi stranke i to, pa kad vam dođu tako neke sa lokala, pa donese koverac ceo, to kaže, to su naši, trebalo bi budu izabrani. Kaže, si ti normalan, šta radiš to, čoveče Boži? Šta radiš, što si ti normalan da donosiš takav spisak? Ne, ljudi su to navikli, zato što smatraju da je to normalno, to je od groza ostalo tako. I to ne može da se izbriše nikako, nikada se neće izbrisati, to je katastrofa. A da ne govorim moje lično razočarenje u nosioce naših najviših pravosudnih funkcija, u sudije, kako jedni drugima podmeću noge, kako ugovaraju kolege, kako se bore za svoju funkciju. To je strašno. To je strašno. I to što ćete vi doživljavati, verujte mi, ne bi bio na vašem mestu nikad više. Sa radošću jedva čekam da mi tamo prestane mandat i želim vam svu sreću ovog sveta i Bog da vas čuva, ali ja vam sad kažem, izgubit ćete gomilu prijatelja, zato što jednostavno držat ćete se nekog principa, reći ćete im, to ne može tako. A oni sad, ako hoće da shvate da ste bili dobronamerni, to je sve super, ali kažem vam, to što ćete tamo doživjeti, što ćete čuti, što ćete videti, sve ono što ste učili nekada na Pravnom fakultetu, što je divni profesori nama predavali, to sve tamo pada u vodu, nažalost. Hvala vam što ste bili ovde i srećno na plenu.